Pozdrav svima, nadam se da ste dobro. Evo, opet imam par minuta pred uspavljivanje dece, pa rekoh da vam snimim ovaj video. Imala sam razgovor sa jednom divnom gospođom i kada smo govorili o grupama namirnica i šta bi to ona trebalo da jede i tako dalje, i ona meni kaže, znaš Milice, ja neću moći ovoga da se pridržavam. Otprilike tako, na taj način mi je rekla, ja ne jedem meso, ja jedem samo piletinu, ne jedem povrće, ne jedem, ja, meni je ovo preteško, ja ne mogu. I onda smo krenule grupu po grupu namirnica i zapravo se ispostavilo da ona apsolutno sve jede, neke stvari ne obožava i od svog mesa apsolutno sve jede, samo ne jede svinjske šnicle. Ali u njenoj glavi taj strah od toga da će biti na nekom restriktivnom režimu i strah od toga da ponovo pokuša i da ne uspe, je toliko obojio sve ovo, da je ona mislila da u ovom planu ishrane nema ničega što ona jede i da to jednostavno neće uspeti. A onda kada smo krenuli, znači grupu po grupu namirnica, došli smo do toga da ona jede i ćevape, i ćuretinu, i piletinu. Ne jede ribu, ali jede, na primjer, sardine. Ne jede tunjevinu i morske plodove, ribu, ali apsolutno sve ostale vrste namirnica jede. U tom smislu sam htjela i vama da kažem da date sebi šansu pre nego što kažete da za vas režim ishrane koji podrazumeva redukciju kilograma nije moguć. Porazmislite o tome da li ste zaista dali šansu ili je možda preovladao strah. Jer ja to razumem, nekim ljudima je lakše da ne probaju nego da se suoče sa tim da su pokušali, a nisu uspeli. Jer kada ne pokušate, uvek možete da kažete, pa da, eto, ja sam samo odložio odluku ili odložila odluku. Da sam pokušala, ja bi sigurno uspela. Ali time lažete sami sebe. Hrabro je i to je pozitivno i dobro ako se upustite u rešavanje problema. Bez obzira da li će odmah uslediti uspeh ili ne, ali problem nekako kreće da se otapa kada se sa njim suočite. Nekako postaje manji. Strah zaista ume da predimenzionira problem koji se ispred nas nalazi. Tako da, eto, dragi moji, pokušajte da ovu ishranu organizujete oko svog života, a ne svoj život oko ove ishrane. Šta sam time htjela da kažem? Ukoliko ste neko ko ne voli rano da ustaje, neka vaš prvi obrok bude u ono vreme u koje se vi inače budite. I tako dalje. Ukoliko ne volite puno da kuvate, to ne znači da vi morate da se hranite u pekarama do kraja života. To ne znači da treba da budete osuđeni na brzu hranu, grickalice, slatkiše i eventualno jednu bananu kao zdravi izbor. Možete jesti salate, kuvati jednom ili dva puta nedeljno, naučiti da spremate neka zdrava, brza jela. Sve drugo je samo strah koji govori iz vas. Dajte sebi šansu. Iznenadite sebe time što ćete krenuti hrabro da se suočavate sa onim što vas najviše plaši.
Mislim da ćete se iznenaditi da stvari nisu tako velike. Da problemi nisu tako veliki kao što vam se možda sada čini. Ljubim vas i želim vam svako dobro. Pozdrav od vaše Milice Mihajlović. Samo napred, vi to možete. Bez velikih ciljeva, dan po dan, obrok po obrok. I ako vas savlada tuga, bol i strah, samo pomislite kome biste možda u tom trenutku mogli na neki način da pomognete. Šta je to dobro što biste vi za nekog drugog mogli da uradite? Tog trenutka će se vaše srce i duša ispuniti pozitivnom energijom i smoći ćete snage da nastavite sa vašom ličnom borbom. Vi to možete. Sve što je bilo do sada ispred vas u životu, savladali ste. I ovo ćete savladati. Dan po dan, obrok po obrok. I zabranjeno je kinjiti sebe. Bez obzira na to koliko puta padnemo. Čula sam danas ili juče jednu divnu izreku. Ako ne ustaneš, znači da si stvarno pao. A ako ustaneš, to znači da si hvatao zalet. Tako da i vi, dragi moji, mili moji, uhvatite zalet i samo napred. Ne dozvolite da ovo bude vaš pad. Voli vas vaša Milica. Ćao. Vi to možete.